Dobrodošli u Titanium. Ono što imamo danas u servisu jeste čuvena Golf dvojka. Dakle, evo nas u danu broj 2 sa projektom Golfa. Boga mi ovaj projekat ima da potraje malo duže nego čak i što smo mi mislili, ali je to stvar u tome što je jednostavno previše zaprljeno unutra i morali smo da izvedimo kompletno ceo interijer kako bismo uspeli da očistimo svu onu vodu i prljavštinu koja je bila ispod samih temelja. Ovakve stvari mi uglavnom ne radimo sa standardnim automobilima iz razloga što jednostavno nema potrebe, jer mislim na automobil koji je star 3, 4, 5 godina nema potrebe ovako raskopusati i razbucati, ali sa ovakvim projektima to jednostavno mora da se radi. E sad, kad je u pitanju dubinsko čišćenje, način na koji mi to radimo generalno, nije sa klasičnom uzi mašinom za dubinsko pranje, iz razloga što ona hoće dosta da prekvasi sedište i onda imate problem da se jako dugo suši, a postoji opasnost da ostane vlažno sedište i da se desi da se usmrdi auto. Način na koji mi radimo jeste sa pumpicama pod pritiskom, gde naprskamo, jer na taj način imamo mnogo bolju kontrolu za samo rasprašivanje hemije i izvlačimo to sa papučinicama za usisavanje, gde opet imamo mnogo bolju kontrolu koliko toga smo mi izvukli iz sedišta. E sad, sedišta kao što je ovo, koje nije čišćeno verovatno zadnjih 20 godina, mora da se radi po 6, 7, 8, 10 puta, sve zavisi koliko jako, ali ono što je dobra stvar kod ove hemije jeste da kad ga odradimo, pošto je to hemija koja je pravljena namenski za dubinsko čišćenje automobila, ona prosto zategne samu tkaninu i vrati joj one osjećaje da je u suštini kao novo. Tako da, Boris ima ove, boga mi da se namoči dosta dok očisti ovo sedište, ali i zato ima da bude kao novo. Ovde smo malo morali da preuzmemo jedan ozbiljniji rizik, a to je da smo trajektovali kompletnu celu haubu. Nisam iskreno bio zadovoljan kako je ispala samo sa poliranjem, pa smo odlučili da probamo da još mirglamo, da vidimo da li ćemo postići nešto bolje sad. Naravno, neće da se ni sa ovim uspeti skinuti sve, ali mislim da će ipak taj rizik biti dobar. Onako, ne progleda negde dok ga budemo polirali, ali dobro, bože moj, to je uvek rizik od svakog poliranja, posebno kod ovako starih automobila, tako da ajde da ga ispoliramo pa da vidimo da li sam se zeznuo ili se nisam zeznuo. Svaka akrilna boja, kada se i polira i kad se šmirgla, uvek se skida jer ove boje nemaju zaštitni lak, tako da iz tog razloga se vidi crvena boja. Na svim metalik bojama kada polirate nećete nikad vidjeti boju koja je ispod, osim ako niste probili skroz u potpunosti lak. Ali evo sad smo ga ovde kompletno matirali, vratili na maltene stanje kakvo je bio kada smo počeli, ali mislim da će mnogo manje ogrebotina da bude sada kada ga budemo ispolirali, tako da, ajde da vidimo. I dakle, evo, 8 sati je uveče, posle 2 cijela dana, konačno smo završili golfa.
Ispalo je duže nego što smo planirali i to je ono što bilo koga od vas čeka ako se upusti u neki projekat ovog tipa restauracije i slično, uvek to ispadne i mnogo više vremena i mnogo više para i nikad ne bude gotovo, to je ono što svako ko je u automobilskoj industriji zna. Ali, evo, sad možete vidjeti kako izgleda Golf, daleko osveženiji i mnogo lepše deluje nego što je bio kada je došao kod nas. Naravno, ovo što smo mi uradili ne može da se poredi sa ozbiljnom restauracijom. Mi smo radili 2 dana, ovakvi projekti traju po 2 godine dok se srede, završe sve, da se uradi kako treba. Ali ono što generalno ovde jeste urađeno jeste da smo ga mi lepo očistili, ispolirali i doveli u stanje gde možemo da vidimo u kakvom je stvarno ovaj automobil sad stanju. Ono što je ispalo dobro jeste hauba. Naravno, nije skroz vraćena u fabričko stanje. Ima tu dosta ogrebotina koje nismo uspeli da skinemo, koje su jednostavno previše duboke, ali smo je opet, za razliku od onoga što je bilo pre nego što sam počeo da je šmirglam, doveli u ipak jedno stanje koje je skroz prihvatljivo i okej. Vide se naravno tu risevi koji ne mogu da se izvuku jer jednostavno previše duboko i ovo je bilo vrlo riskantno uopšte šmirglati, zato što je ova boja vrlo mekana i jako lako može da se probije, ali na sreću, da kažem, ima tu malo i faktora sreće, uspeli smo da je ne probijemo nigde i da je dovedemo u jedno stanje koje je skroz okej. Ostatak limarije je generalno korektan. Nažalost, boljka svih ovih automobila jeste što će ovom vremenom ponovo zamatirati zato što nema zaštitni lak i ukoliko se vlasnik odluči da u nekom momentu radi neku ozbiljnu restauraciju, on će morati da izlakira kompletno ceo automobil, znači da ga izlakira sa metalik bojom i onda u tom slučaju neće više imati problem matiranja. Ali generalno sve ove akrilne boje vremenom zamatiraju. Ali kao što vidite sad, Golf je daleko sjajniji, jednostavno prijatniji za gledanje, što se kaže. Tako da, mislim da smo za period od 2 dana uspeli da odradimo jedan izuzetno dobar posao. Što se interijera tiče, tu se vraćamo u prošlost. Kraj 80-ih, početak 90-ih. Stvarno sad, posle ovakvog tretmana, nemam osjećaj da sam seo u stari automobil, imam osjećaj da sam se stvarno vratio u prošlost. Jer uspeli smo da eliminišemo onaj ustajali miris koji je bio prisutan u ovom automobilu i sad stvarno kad sednete imate osjećaj da ste se vratili negde kroz vreme. Tako da je totalno drugačiji osjećaj po pitanju samog automobila. Ono što ovdje jeste urađeno jeste da je automobil sad vraćen u jedno stanje koje pokazuje njegovu pravu sliku, to jest pravu sliku njegovog stanja. Samim tim vlasnik sada ima dobru bazu od koje može da krene dalje, gde će tačno znati šta mora da zameni, šta ne mora da zameni, šta mu je u dobrom stanju, a šta nije. I na kraju, kada sve to završi, ponovo dođe kod nas na jedno onako finiširanje celog projekta gde ćemo ga lepo mi još jednom ispolirati, očistiti, srediti, očistiti sve ono što majstori isprljaju, što je normalna stvar. Tako da, to je bila čitava poenta ovog projekta. Ispao je duži nego što smo mislili, imali smo mnogo više posla nego što smo očekivali, ali kažem, to je uvek situacija sa ovim projektima. Tako da, nadam se da ste uživali i da ćemo se družiti sa ovim Golfom ponovo, a mi vrlo uskoro sa novim projektom. Tako da, do sledećeg projekta, vidimo se. Konkretno, evo ga Boris koji radi sedište, pa će onda vam objasniti kako mi to radimo, dubinsko čišćenje sedišta, šta mi tu radimo, šta ne radimo, šta može, šta ne može.